диспутовачен систем на начина, в зависимост от реального параметра, а систем гласи mx плюс y еднакво 1 и x плюс my еднакво m на квадрат. Наравно, прво ќе одредите детерминанту система, она се състои от коефициента uz непознате, а детерминанта система очигледно m на квадрат минус 1, односно m минус 1, што множи m плюс 1. Детерминанта непознат е x, добија се када се уместо коефициента uz x у детерминанта система убацуе слободни членови, дакле 1m на квадрат 1m, па е детерминанта непознат x еднака m минус m на квадрат, што ќе речи m што множи 1 минус m. И детерминанта непознат y, се добија на следчен начин из детерминанта система, дакле када се коефициенти uz y замене слободни членовима, па е детерминанта непознат y, m на трети минус 1, односно m минус 1 пута m на квадрат плюс m плюс 1. Дакле, почетни систем, можемо замените системом детерминанта система пута x еднако детерминанта x и детерминанта система пута y еднако детерминанта y. Заменит ćemo ove вредности и добијемо систем кој можете и видети. Дакле, прво ćemo смотрити случај када детерминанта система није нула, зато што тада коефициенти uz x и uz y нису нула, па се x и y могу израчунати, што ќе речи да m није 1 и m није минус 1. Тада е x еднако m што множи 1 минус m кроз m минус 1 пута m плюс 1. Скратит ćemo 1 минус m и m минус 1 uz saznanje, uz obavezu da kada skraćujemo ove dve zagrade, minus iz zagrade u brojucu moramo da izvučemo da bi dobili m minus 1, pa ćemo za x dobiti da je jednako minus m kroz m plus 1. Y ćemo isto tako izraziti, skratiti m minus 1, m minus 1 i dobiti da je y jednako m na kvadrat plus m plus 1 kroz m plus 1. Ukoliko ponavljamo još jednom, m nije 1 i m nije minus 1. U ostalim slučajima razmatrat ćemo šta se dešava sa sistemom ako je m jednako 1, odnosno šta se dešava sa sistemom ako je m jednako minus 1. Ići ćemo prvo na slučaj m jednako minus 1. Kada vrednost ovog parametra vratimo u ove dve jednačine koje ste mogli da vidite, na vrhu ove kolone, dobit ćemo 0 puta x jednako minus 2, odnosno 0 puta y jednako minus 2, pa je očigledno da je sistem za m jednako minus 1 nemoguć, budući da je svaka od ove dve jednačine nemoguća. I u trećem slučaju, šta se dešava ako je m jednako 1? Kada zamenimo vrednost parametra u ove jednačine, dobit ćemo 0 puta x jednako 0 i 0 puta y jednako 0. Dakle, kad god dobijemo ovakav sistem u diskusiji sistema linearnih jednačina, vrednost parametra vraćamo u početni sistem. I početni sistem sada glasi x plus y jednako 1 i druga jednačina je isto tako x plus y jednako 1. Budući da su ove dve jednačine ekvivalentne, jednu ćemo zanemariti, a drugu ćemo rešiti tako što ćemo parametrizovati jednu nepoznatu, pa ćemo recimo nepoznatu x proglasiti za poznato alfa i odatle je y jednako 1 minus alfa. Dakle, u ovom slučaju sistem je neodređen, ima beskonačno mnogo rešenja i sva rešenja ćemo zapisati u obliku uređenog para ako je m različito od plus minus 1, to je ovaj prvi slučaj. Drugi slučaj, sistem je nemoguć, dakle, uređeni par x y pripada praznom skupu ako je m jednako minus 1. I treći slučaj, sistem je neodređen, dakle, x je alfa, y je 1 minus alfa, ako je m jednako 1, a alfa neki realan broj.